Ćao svima, ja sam Jelena Jakšić, na Instagramu upoznatija kao Jela Jabuka. Inače sam diplomirani filolog i veliki zaljubljenik u lepu reč, što pisanu, što izrečenu, što pročitanu. U sve to sam mama jedne devojčice od 4 godine, jednog dječaka od godinu i po dana, a uskoro se mogu pohvaliti titulom mame blizanaca. Moram da priznam da su moji roditelji u doba kada su mene i mog brata odgajali bili onako poprilično savremenih, da kažem, i naprednih shvatanja. I apsolutno nisu bili strogi roditelji, tako da se ja nekih zabrana ne sećam. Ali ako bi trebalo da povučem neku paralelu, sećam se, a i to se poprilično često prepričava u našoj porodici, da je postojala soba za plakanje. Odnosno kada bih ja upala u tantrum. Tamo negdje od 3. do 5. godine sam imala stalne napade plača, sve sam žela da dobijem na plač. Moji roditelji kad više ne bi mogli da izdrže, a inače su poprilično strpljivi, bi me odveli u takozvanu sobu za plakanje. Tamo bi me ostavili, ne bi me naravno ništa zaključali, tome slično, ali bi mi rekli da ne smijem da izađem dok ne prestanem da plačem. Ja sam stvarno ostajala u toj sobi i nisam izlazila dok ne prestanem da plačem. Ja recimo sa svojom decom to nemam sobu koju ću ja njih da odvedem, niti na njihov plač reagujem na taj način da ih na neki način kaznim. Ali u trenucima kada ja više ne mogu da izdržim, pošto naravno svi mi imamo neku tačku ključanja, da kažem, budem ta koja se uklonio dete, bukvalno kažem svojoj kćerki, ja tebi stvarno sad ne mogu da slušam kako plačeš, ja odoh u kupatilo ili u drugu sobu, ti kad prestaneš i budeš spreman da razgovaraš, sa mnom dođi. I eto, to je možda nešto što bi mogla onako da uporedim šta ja ne radim sa svojim decom, a moji roditelji jesu radili sa mnom. Ovo je baš zanimljivo pitanje. Mislim da bi to bila Anika, mada Sergej je još uvijek mal, on ima godinu i po dana, mada itekako pokazuje svoj karakter i mislim da bismo nas dvoje imali problem u komunikaciji. Anika je moja kopija što se tiče temperamenta, karaktera, tako da mislim da bismo se nas dvije negdje super kapirali i super družili, bilo bi nas samo bitno da smo u nekoj akciji, da negdje trčimo, da vozimo neki biciklić, tako da mislim da je odgovor na ovo pitanje definitivno Anika. Vaške ili gliste? Kod ovog pitanja ću glasati za vaške, zato što sam baš nedavno istraživala ovu temu i shvatila koliko je ova napast zapravo rasprostranjena u vrtićima, u školama, prosto u kolektivima gdje se okuplja mnogo dece. I koliko god nam gadno zvučalo, da nije u suštini toliko strašna ta pojava, i da se u suštini lako sanira. Postoje načini da se sanira. I da je negde ovo neka najveća balkanska sramota, u stvari potpuno normalna stvar koja se dešava ne samo kako ljudi misle u nerazvijenim sredinama, ruralnim sredinama, nego može bukvalno u nekom elitnom naselju, u najnaprednijem i najsređenijem vrtiću prosto se pojavi. Tako da, eto, mislim da mi je negdje tematika poznatija, pa glasam za vaške. A gliste, stvarno to, daleko im lepa kuća. Samo ako su one u zemlji koje će Sergej da izvuče da se igra sa njima. Ne moram da razmišljam, ne spavanje. Moja deca prosto ne vole da spavaju i Anika ima 4 godine i dan danas se bar jednom probudi tokom noći i to mi je jako teško, teško padalo zbog toga što sutradan ja nisam ja i nisam majka kakva bih bila da sam odmorna. A kada sam odmorna, ja sam mama koja kida roditeljstvo. Tako da definitivno mi je nespavanje najteže padalo. Nisam nikad bila dečak da bi znala da dam objektivno odgovor na ovo pitanje, ali mislim svakako da to deklarisanje deteta prema polu, ok, naravno postoje neke polne razlike koje su onako
prirodne i biološke, da kažem, ali ovaj, mislim da decu ne treba posmatrati tako, već ih treba posmatrati kao jedinke, kao individue za sebe, sa svojim problemima, sa svojim željama, ciljevima i tome slično. Tako da nemam konkretan odgovor na ovo pitanje. Ja sam učestvovala na predivnoj kampanji VIP Mobile, Biti mama je druga priča. Prošle godine pisala sam blog, tekstove za njihov blog. Jedna od tema je bila svako nikad koje rekoh pa porekoh. A ima ih poprilično. Jer nekako dok ne postanete roditelj imate neke predstave o tome kako bi to trebalo da izgleda i kako biste se vi postavili u ovoj situaciji, kako biste reagovali na ovu situaciju. Ja sam imala bliske ljude oko sebe koji su postali roditelji i znam da sam u nekih situacija bilo uff, ovo ja ne bih nikad, i naravno da jesam i da mi se desilo. Tako da, što se toga tiče, definitivno nisam mama kakva sam tako kao zamišljala, ali negdje sam shvatila da je mama kakva sam sada definitivno proizvod onoga kakva sam kao osoba, tako da mi je potpuno logično da sam ovakva kakva sam i ne bih ja tu ništa menjala, naravno daleko sam od savršenstva, ali ovaj, prosto mislim da sam u skladu sa svojim bićem, a mislim da je to negdje i najbitnije. Zapravo ja bih volila da moje deca znaju sve o meni, jer mislim da se tako jedino stvara veza u kojoj vlada povjerenje. I kada upoznaju vaše mane i slabosti i vide vas kao čovjeka koji je ranjiv, da se na tom temelju gradi zapravo vaš odnos povjerenja, koji će za nekih 10 godina biti ključan, jel? Ako baš moram da odgovorim na ovo pitanje, ne bih voljela da znaju koliko sad kiša zapravo jede. Voljela da me pamte po tome što sam uživala sa njima da putujem i što mi nije bilo teško da idemo zajedno u restorane, što mi nije bilo teško da se spakujemo svaki drugi vikend da negde odemo. Koliko ga svi znamo koliko nekad putovanja s djecom znaju biti izazovna. I da sam ih negde doživljavala kao najbolje društvo za te stvari.